A najsmešnije mi je to što su ti isti idioti insistirali da bi mi stanovnici Bosne i Hercegovine na neki način naudili zbog toga što sam rekao u videu. Ne znam za vas, ali meni je ovo uvredljivije nego bilo šta što sam ja ikada rekao. Oni ne kapiraju da u pokušaju da odbrane svoj narod od ne znam ni ja čega, neke izmišljene pretnje. Tom izjavom ga zapravo vređaju, jer impliciraju da je nedovoljno mentalno sposoban da ukapira toliko očiglednu šalu, čak i ako im je istaknuto da je šala u pitanju. Ja naravno ne delim tako mišljenje sa njima. Siguran sam u to da su generalno svi i tekako sposobni da skapiraju najobičniju šalu, bila ona njima smiješna ili ne. Da to nije moj stav, ne bih ni izbacio video. Šteta što je ova sitna, mentalno zakržljala manjina toliko glasna u poređenju sa ostatkom populacije, ali to je samo zbog njihovog hroničnog online ponašanja. Njihova percepcija sveta je samo ono što vide na društvenim mrežama. Nemaju ni trunku životnog iskustva. Da nije tako, ne bi se opterećivali očigledno šaljivim videima na internetu, koji se njih nimalo ne tiču.